Sećam se, 2006. godina, bio sam u Budvi na brodu i znam da je, sedeo sam na doku i razgovarao sam telefonom sa jednom drugom pevačicom hrvatskom, da sad ne pominjem ima, opet da ne bi tračao. Da nije Rozga možda. Uglavnom, imao sam devojku Miju Kapetana, koja je bila veliki zafrkant. I ona je čula da ja pričam sa ovom drugom, znala je sa kim pričam. Aha. I pričali smo nešto dugo, sat vremena, dva sata smo pričali, zezali se. I kad sam završio razgovor, dođe ona kod mene i kaže lako je ti da sa njom pričaš i nju da muvaš. Aj, smuvaj ti Severinu, kaže. Rekao, jel tako znači? Rekao, samo kada bi dobio 5 minuta vremena, ja bi je smuvao. I? I tako se i desilo. Za 5 minuta ste smuvali Severinu? Pa mislim, tako ona priča. To je ako ste čitali njene neke intervjue, da se to sve desilo u 5 minuta.